Ajde! Ajde! Ajde!
Ajde!
Da se vas pošalje, odmah bi svadio kartone, a? A, freru? Vidi se da je crveni ovaj pokret. Ma, ovo mare Borića, vidi. Zapiši da si klub. Ima prva! Nije ni prva, kamo je bilo? Ovo je sranje, linije Krtićana, ne znam će ga da živu. E, Mimi, Krtićan je, ne znam će ga da živu. Koga? Mimi. Sad će Penas poći za jedna dalu. Hvala bi zanija, pa sve da više kordara u Šipalju. Evo ga! A nije igrao sudac. Druga! Nije ovo! Ovo nije bio. Znaš li mi pri sebe cilu?
Ovo ti ga ne ruzo pit? Ha, čao se nego, divno. Hvala, bolito. Boli su da niste? To ligi bo. Ne bilo pa ne bilo. Da je bio offside bilo. Jer inaka je sporno, ovim penaru ovdje po meni mora biti. A po drugem mu... Ne znam. Nije ima pa durma priša. Imaju su moji otovi. A mi smo bili problem sa piju. Jedu pandure, nije mogu li otovi. Ostavi sere! Nemam pojma, evo, sad sam gledao, sam samo vidio ovim penal, kao njega gurnuo, da ovo mora biti penal. Je. Jer je on njega gurnuo, on bi biti po balonu, sad će biti niči niči ne znam. Zoška je gurnuo za ski, ma nema, to veze je bila šansa. Ali čeko, on bi biti po balonu, bila bi šansa, bogati. Onda znači, ako ti me gurneš, balon gru meni, ti me gurneš, ni šansa, po meni nikad kad me gurnuo. Ja on ide ligi od Crvene, a ligi ga hite na klik. Zdravo si me. A dobro je po, dobro je po. Na ošo. Sad će poću Likora da me suda oštećenje. Nije da nikomu kako. Sad nije gledam nikomu kartona. Dobio je nije Iga, drugi duci. Ali ga je prije tega išao, a Ligi ga je gurne na pol. To dobije taj nije. Dobije drugi žuti prije nego ga je gurni. To je Bilagvera. A pobre, ne moraš ti sve.